Ok, ljudi, danas snimam jedan video koji će biti jako zanimljiv i jako informativan. U pitanju je da li sam gej test. Kao što znate ili možda ne znate, ja skoro svaki dan, možda ne baš svaki dan, ali uglavnom dobijem komentar koji kaže jesi gej. I ja prosto čak i ako sam 100 puta odgovorio, odlučio sam da danas uradim test koji će pokazati da li jesam ili nisam. Šta test kaže, tako će biti. Ako test kaže ti si gej, onda sam gej. Ako test kaže nisi gej, onda nisam. Ako test kaže srednje si, znači srednje, onda sam srednje. E, tako da ljudi moji, ako vas zanima šta sam, ostanite do kraja ovog videa, a sada idemo da uradimo taj da li si gej test. Znači ovako, napisat ćemo na Google are you gay test, evo, sexuality, am I gay, lesbian or bisexual, ajde da vidimo. Joj, a kakav je ovo test, gospode bože, čekajte, gde je ovde test? Gde je ovde test, ovde nema testa, neću da čitam sigurno sve ovo. Beži bre, ma ovo je samo kao da čitam, ma neću da čitam, hoću brate da radim test, razumeš, evo ga test, ajde jo. Ajde da vidimo, zašto si odlučio da uradiš ovaj test? Da vidim koliko sam gej, da se uverim da sam straight, samo iz zabave, ponekad imam fantazije o istom polu. Zbog čega sam uradio ovaj test? Pa iz zabave, pa da. Ok, da vidimo. Da li si ikad pogledao u istopolnu osobu i osjetio neku seksualnu povezanost? Ne znam šta im spada u seksualnu povezanost. Kao, mislim, znači šta, ja kada vidim neku lepu osobu, ja kažem da je ta osoba lepa, nebitno da li je muško ili žensko. Ali seksualno, kao da ja nešto tu fantaziram, nikad to nisam osjetio, I šta da kažem, znači da moje simpatije su uvek istopolne, ponekad, ali također se zaljubljujem u drugi pol i nisam gej uopšte ili vrlo retko, ali nekoliko meseci, morat ćemo da kažemo ovo, nikad nisam gej uopšte. Ali ovo zvuči kao da se ja pravdam, ali dobro, to je jedina opcija koju imam, nisam uopšte imao takvu fantaziju, stvarno ne. Ovako, tvoj najbolji drug ili drugarica ti je rekao da je gej, šta ćeš uraditi? Šalit ću se na to, reći ću mu ili joj da ponekad ja osjećam isto za isti pol, bit ću uzbuđen i počet ću da flertujem sa njom ili njim, ili reći ću joj dobrodošao u klub. Znate kakvi su ovo odgovori, pazi, jedini odgovor, znači ovo sve ostalo je kao ispada da sam gej, razumete, kao šta? Jedina opcija je da se šalim zbog toga, ali zašto bi se šalio ako mi neko kaže da je gej? Ovo ostalo je sve da ja ispadam da sam ja gej. Neću sigurno da kažem da se šalim, Reći ću joj dobrodošao u klub, eto, neću sigurno da se šalim zbog toga, nikada da se u životu ne bi šalio zbog toga. Znači, sljedeće pitanje, da li si ikada fantazirao o odeći suprotnog pola? Fantazirao, pa nisam baš fantazirao, ali da li bi nosio žensku majicu na kojoj je, na primjer, neki crtani ili tako nešto, bi, nemam problem. Tako da, znači, ovdje imate opcije stalno, ponekad, ali verovatno ne bi izašao na ulicu sa tim, nikad ili retko, ali ponekad nosim odeću svog partnera na ulici. Znate šta, ovdje opet nema odgovor kao moj odgovor, znači, tako da, reći ćemo ovo, ponekad, ali bi nosio odeću svog partnera, nemam partnera, ali... Da li bi mi bio problem da nosim Wings Club majicu na ulici? Ne bi, verujte mi, ne bi. Da li si ikad imao snove ili fantazije o istom polu? Ne, nisam imao fantazije, a snove, pa imam snove, ali snove su normalni snovi, razumete? Ne znam, sanjam kako me ubija neki čovek, kako me ubija, ne znam, nija neka žena, ali to su snovi, normalni snovi, nisam, seksualne fantazije nisam imao, ne. Ako na svetu ne bi postojala ni jedna osoba osim tvog pola, šta bi uradio? Bio bi srećan zato što
Zato što niko ne bi mogao da flertuje sa mnom, žena ili muškarac. Biću razočaran zato što neću moći da se družim sa suprotnim polom ili pašću u depresiju zato što nikad neću imati keks sa partnerom. To su jako čudni odgovori, ljudi moji. Kakvi su ovo odgovori? Brate, pa ovde ispršće na kraju da sam gej, ljudi moji. Na kraju će da ispadne. Reći ću ovo. Biću srećen zato što niko neće moći da flertuje sa mnom. Žena ili muškarac. Reći ćemo to zato što ja iskreno to ne volim da flertujem. Ni sa ženama, ni sa muškarcima. Sljedeće pitanje je da li si ikad poljubio nekog iz istog pola? Ne, nisam poljubio ni suprotan. A kamoli isti, tako da ne. Ako ti partner predloži sa istim polom, šta ćeš uraditi? Osjećat ću se uzbudljivo, bit ću začuđen nikada ili uradit ću to, ne zanima me da li je isti ili suprotan. Ne bi imao nikakav keks, a kamoli sa još ljudi. Ne, nikada. Nikada, nebitno je, nikada ne bi imao nikakav. Da li bi se osjećao ok kada bi tvoj kolega flertovao sa tobom na poslu? Ne bi se osjećao ok zato što ja nisam tu da flertujem nego da radim, a iskreno ja radim posao koji ne zahteva da je iko pored mene, tako da nije lepo da se flertuje na poslu. Tako je, nije lepo na poslu se da radite, ne da se vapate, tako je, da vidimo. Tvoji prijatelji su odlučili da idu u gay bar, šta ćeš uraditi? Ne bi ništa uradio jer ja ne volim da izlazim u klubove, tako da rekao bi ne bi, zato što, brate, zašto bi išao, znači ja ne volim da idem ni u, znači nebitno je koji je klub, gej, normalan klub, ne volim da idem ni u jedan klub, znači nebitno je koji je klub, ne volim da izlazim, tako da naravno da bi rekao ne, nebitno je koji je, bukvalno. I rezultati, joj da vidimo, joj gospode, joj bože, sad ćemo da vidimo šta sam ovako. Tvoji rezultati su 81.82% straight, znači straight, to vam je da volim žene, bisexual 9.09, znači to vam je da volim malo i muškarice i žene i 9.9% gej. Pa znači isto je, znači 909, 909 za gej i za bisek. Ali seksualnost koja predvladava je straight, da volim žene. Ali sada, ako baš iskreno želite, ja ne bi iskreno flertovao ni sa ženskom. Da vam ja iskreno kažem, ne bi flertovao ni sa kim, jer ja prosto to ne privlači me iskreno. Ne privlači me to ljubljenje, to ne znam ni ja šta, stvarno me ne privlači. Tako da, ako ćemo baš onako iskreno, ne bi ni sa kim. Ali ovaj kviz je rekao da sam 80% straight, tako da, eto, za sve vas koji se pitaju jesi gej, jesi šta si, eto, kviz je rekao da nisam gej. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da obavezno lajkujete ovaj video, a mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!